Pozdrav, dragi moji, jedno veliko srce iz Beča. Hvala vam što ste ovde, što me pratite, što ste tu uz mene i što ste eto stavili bar jedan like kao podršku u mom YouTube-u. I hvala vam stvarno od srca ako ste još zapratili me na YouTube-u, ako ste stavili bar to zvonce da vam stiže svaki novi video koji stiže. Malo smo pomerili sada vide što se tiče zdrave ishrane. Još jedno par dana kasnije u februaru iz toga razloga, zato što pod broj 1 imala sam puno obaveza, puno stresova koje sam vam dužna da vam ispričam, što je ostalo od 19. januara, zašto nisam čestitala svima bogojavljenje i zato što se ispala neke stvari i od 19. januara i pre toga par dana se išlo turbulentno kod mene da ja nisam mogla da nasnimim, ali sada ću da se potrudim da napravim te story time-ove i vlogove. Gde ću da objasnim sve što se to radilo. Tako da bit ću tu sa vama da se družim i hvala vam od srca što me pratite i što imate poverenje u mene za ovo što sve govorim i hvala vam od sveg srca. Sinoć sam držala do kasno u noć live nekih do 3 sata ujutru i stvarno sam se lepo družila, eto pokupili smo još neke nove informacije i neke stvari se nove izdešavale. Neke informacije su pozitivne, a neke negativne koje obično znači u životu ima i lepih i ružnih stvari. Jedna od ne mnogo lepih stvari da su nam juče potpisali da su nam uveli obaveznu, nešto se tu izdešavalo, znači već je onako na sve strane, javljaju se i službena lica koja nas štite i ova druga koja... kako se zove, koja su na našoj strani, koja nisu na našoj strani, dosta ljudi ih ima sada koji su pozitivni, naravno nemaju nikakve simptome, znači bukvalno nikakve, znači ja ne znam kako da to objasnim, ali stvarno nemaju ni nosne curi i eto zato ja snimam ovaj jedan video, jer i ja sam jedna od njih bez simptoma, koja nisam po njihovom zarazna, ali sam pozitivna. Ja iskreno to tako ne vidim, ali dobro, test je pokazao, morala sam da uradim, test je pokazao da sam pozitivna i eto, od danas sam i ja u valjda karantinu, ne znam, još nisam dobila, samo sam dobila preko maila da sam pozitivna, pa moram da sačekam kako je to informacija, ali rekao kako mi rekoše, pošto nije to sad nešto kritično, od ponedeljka, utorka, srede mogu da odem, kako se zove, da odem, valjda ponovo na testiranje, nemam pojma kako to ide, ali što sam htjela da kažem nešto drugo, da ja nisam radila takav test, jednostavno ono, ispljunete i to je to. I onda se po tome uzme uzorak, ali hvala Bogu da se ja osjećam dobro, da nemam ni temperaturu, ni glavobolju. Ja jedino imam problem to sa plućima još uvek koje čistim pluće i zato radim ovu zdravu ishranu i zato se trudim da proširim to moje dešavanje, moje znanje, kako sam prebrodila, šta sam uradila, jer sam neke videe morala da zatvorim zbog reklama, da ne bi jednostavno slala reklame za neke kuće šta sam ja kupovala, jer ipak to nije sponzorisano i ne želim da dajem na značaju na tome. Kada budu platili sponzorstvo, onda ću da pričam o tome, sad neću, jer ipak nije lepo da radim za nekoga ono što nije plaćeno, jer ovo ja sama sve finansiram i zato sve sama odgovornost nosim. Tako da, eto, to sam htjela da vam javim, da sam i ja jedna od njih. Kod nas ima sad po 37, 8, 40 i preko 40.000 pozitivnih. Ja sam jedna od njih koja, eto, snimam danas za vas. Snimam tu zdravu ishranu. Danas mi je turbulentan dan. Ako Bog da zdravlja da večeras napravim i jedan live, baš da vidimo kako se ja osjećam. Zato što ja stvarno nemam panike, nemam straha. Sada su nam smanjili, koliko znam, i te karantine, koliko ja znam, nemojte da me držite za reč, da su valjda kraći, jer kako mi je moj praktičan doktor rekao, lekar, u stvari nije doktor, lekar, da sada to nije više, to je sve mutiralo, to je sad lakše, to više uopšte nije tako strašno kako je bilo, tako da, eto, još jednog pozitivnog stvari u svemu tome. Pošto je kod nas to sad nešto to sad kao obavezno,
sad čekamo da vidimo šta je, pošto neki sistemi kao ne rade tek, ne znam, od 15. marta pa sad od kraja aprila, sad šta je tačno nemam pojma, niti me to zanima. Meni je važno da sad samo bude sve kako treba, da ja se osjećam dobro, da moja porodica bude dobro, da budemo zdravi, pa sad, Bože zdravlje, sva s tog gripa smo preležali, pa smo preživjeli gde sam imala, mislim, ja sam zadnji put imala temperaturu 2017. kada sam radila test na antitela, imala sam samo što je manje po njihovom standardu koliko treba, mislim. Ko može standard da odredi, ja ne znam. To mi nikako nije jasno, ti parametri, jer to je nova bolest koja je došla. Kako oni mogu da odrede koliko parametri ima, ja sam imala antitela i evo. U kući sam, ali ja sam već u kući već duže vreme, 2 godine samo već u kući, tako da ja se ne plašim ni ovog kućnog par dana. Uopšte nemam straha jednostavno za sve to i hvala Bogu da sam tako pozitivna i da sam puna energije, da ću sada da snimam još jedan dan zdrave ishrane, to jest ja mislim da je sada 10. dan snimam zdrave ishrane koja treba za 21 dan, kasnim. Mada po meni nije sad trenutno ni aktuelno, zato što su ljudi usmereni sad na ovu celu situaciju i plaše se cele situacije i zato sam i htela da napravim ovaj video da pozitivne energije, jer su prethodna 2 dana bile tako teške energije da sam ja išla i uzdahala, onako uzdah, izdah, da bi snimila jedan vlog, bilo mi onako baš preteško. Ne, kako se kaže, ono, organizmu, nego jednostavno to opterećenje koje čovek ima, ja sam ga baš osjećala, mada kažem, pošto imam dosta drugova, prijatelja, prijateljica sa kime se čujem, sada smo se negde tu okupili, celo to naših ljudi koji smo na istoj vibraciji, neki su malo gore, neki su malo dole, pa se tu negde balansiramo da budemo svi isti, zato što bar da podignemo energiju, da podignemo savez, da nema straha, da jednostavno ljudi izdrže sve ovo teško i da će biti bolje. Tako da sam, kažem, eto, ja sam htela baš da vidim neke stvari, jer ja smatram da kada imamo neku upalu, a ja imam još problema sa plućima, da možda pokazuje zbog toga i stvarno nemam straha. Hvala Bogu, ovako ispod se kucka u drvo. Nemam straha, nemam panike, nemam ničega i nadam se da će da prođe sve u najboljem redu. Mislim, ne sumnjam u ništa drugo, iskreno. Ništa drugo ne sumnjam, jer ja znam kako sam preživjela uopšte u banji kada su mi uzeli sa tim štapićem, jer su ga natopili na nešto i to mi su mi rekli kasnije. Sada ništa nisam dozvoljavala da se topi, ništa da se natapa, ništa. Znači, ono što ispljujem, to može da se pokupi, to je to. Tako da, to mi je važno što čuvam sebe i što jednostavno mogu da im svaki dan po jednom pljucnem, nije uopšte problem. Ali jednostavno samo da ne dolazim u kontakt sa nekim teškim tečnostima koje su mi izazvali problem sa time. Tako da, eto, to bi bilo to u ovom videu, da znate da sam i ja sada među pozitivnima. Moram da ostanem par dana kod kuće. Nisam problematično pozitivna da mogu da pošaljem nekom dalje, kako kažu, po tim parametrima, ali sam pozitivna. Pa sad, koliko znam da može da se pokaže i kad ima neka upala, pa tako da meni je sad sve jedno. Odoh da skuvam neki čajičić, da pravim nove videe za zdravu ishranu, da se spremim za live za večeras na YouTube-u, da obavezno dođete da se družimo, da vidimo kako će da budu, pošto live-ovi nisu bili nešto puno na mom YouTube-u. Idemo da se malo družimo, da se ispričamo, da podignemo pozitivnu energiju, pošto ja sada imam baš super! I želim da vam to lako od srca dam i da se ne brinete i da budete mi svi živi i zdravi. Hvala svima koji ste me zapratili, koji ste bar stisnuli like da me podržite. Volim vas puno. Čuvajte mi se i volite se. To je najvažnije. Pazite jedan na drugoga, da sve bude kako treba, da bude života, zdravlja, obilja, ma sve pozitivno, onako sve ono što želim sebi, želim i vama. Eto tako.